da je potrajao još neki dan sa temperaturama preko 30 stepeni pa da se malo duže kupamo na otvorenim kupalištima, bilo bi dobro. Međutim, postoji mogućnost da produžimo kupanje na zatvorenom bazenu, a kako je zapravo izgledala kupališna sezona, da li smo zadovoljni kao grad Kragujevac, jesmo li ispunili očekivanja kupača i ljudi koji inače vole prirodu i vole da se kupaju na otvorenom na jezeru u Šumaricama, saznajemo večeras od našeg i vašeg gosta, od Bratislava Urakovića, direktora Sportskog privrednog društva Radnički. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče i pozdrav svim gledalcima. Završila se kupališna sezona, čini se nama da je jako kratko trajala, zato što smo bili ljubitelji leta i volimo nekako da što duže uživamo u blagodetima bazena. Međutim, pa relativno je kasno počelo i imamo neke zakonitosti koje ćemo sigurno primjenjivati narednih godina. Šta to znači zakonitosti? Mi otvaramo sezonu 15. juna. Pokazalo se da smo možda trebali i 1. juna. Očigledno je navika građana da vole da idu na bazene pre nego što odu na more da se pripreme. Mnogo manje dolaze posle mora kad dođu neki možda drugi radovi, druga letovanja i ostalo. Pokazalo se da je uvek jul udaran, prva polovina jula i jun, a da posle... I onda šta nam se pokazalo takođe? Trebaju nam sadržaji. Mi smo ove godine priču sredili bazene, vratili smo građane Kragujevca, podsjetili smo ih da u Kragujevcu evo koliko godina bazena je bilo. 50 godina. Mi smo ove godine vratili, priču smo renovirali. Mislim da smo pogodili, da kažem, neku meru za ovu godinu. I ono što sam obećao u emisiji prošle godine, da kažem, mogu s ponosom i da gledam građane Kragujevca da im saopštim da je urađeno sve što je bilo planirano za ovu godinu. Dobre. Renovirano, sređeno. Mi imamo sliku otvorenih bazena, ali bez kupača, naravno. Renovirano, pošto... sređeno, doterano, kupljeno je mnogo ležaljki. Dobro. Uređeno je šta je moglo od instalacija. Dorađeno, znači, parter koliko je mogo. Imamo još tu puno investicija, ali za ovu godinu to deluje civilizu na nekom nivou grada Kragujevca. Okrečili, sredili, nema ništa zarađalo, sve je kako treba. Uradili smo i tobogane koje smo dodušeno uradili malo u avgustu, ali bit će spremne, recimo, za početak sledeće sezone. Od nekog prihoda kako nam je doticao. Nama je prihod godišnji oko, evo, na otvorenim bazenu, verovali ne, 8,5 miliona bio, što u principu nije malo. Je li to zadovoljavalo vaše planove za 2020? To je zadovoljilo naše planove, s obzirom da smo investirali deo. I grad Kragujevac investirao 12 miliona. Mi smo deo investirali u tobogane. Kao što možete da vidite, golim okom se vidi jedna drugačija slika bazena. Da, umeđu vremenu, naše aktivnosti, možda i prethodnih deceniju, kao što reflektora nije bilo zadnjih 10 godina, reflektor osvjetljenje je skroz sređeno. O sledeće godine ćemo imati potpuno noćno kupanje, mi u stvari nismo imali noćno kupanje, bilo i preskupo. Prvo nije radilo i bilo je preskupo, to su stare metal halogene sijalice koje za 50 kupača je ogroman trošak, treba puno naroda. Sad je LED tehnologija, tako da u principu smo zadovoljni prihodom. Na bazenima je bio prihod oko 7,5 miliona do sad, zatvorenim. Tako da mislim da još uvijek ima kapaciteta da se zatvoreni bazeni, pozivam građane Kragujevca, nama su zatvoreni bazeni elitni, jedni od najboljih u Srbiji. Dobro. I treba da ih koriste, evo sad po ovim danima kojim dolaze, obilato, taj čuveni termin koji građani mi vole, da kažemo, od 10 do 12 uveče, pred spavanje, pozivam je, dođite pod noćnim svetlima, jedan specijalan doživlje, puna prava rekreacija, kao što sve više ljudi vole taj biznis termin. Da se vratimo na trenutak na otvorene bazene, pa ćemo da pričamo i o zatvorenom bazenu. Vi ste govorili da je ulaganje potrebno, pa makar i minimalno, i ono vizuelno. To ste rekli kad ste gostovali poslednji put u komunalnom servisu, jer i to privlači kupače kad ide da se nešto radi, da se nešto sređuje i da se koristi situacija da bezbednost bude podignuta na najviši nivo, da niko ne može da se povredi i da dođe do bilo kakvih incidentnih situacija koje mogu da uzrokuju veće povrede. Nama je samo trošak spasilaca koji radi oko 1,5 miliona, koja to govori koliki mi moramo da imamo po kvadratnom metru površini vode spasilaca po zakonu. To je standard, je li tako? To je standard koji mi ne smemo i nikad ne mašimo. Da li je na bazenu bilo od 100, neki put je bilo i 2000, mi smo uvijek imali
određen broj spasilaca. To je jedan trošak koji mi moramo da imamo, ali to po zakonu. Bezbednost je bila maksimalna. Nijedan incident nismo imali i time sam prilično zadovoljan. Ali vizualno nešto kad dođete, ja prvi ranije nisam išao. Ja da kažem, ja pođem od sebe kao građanina, sad kao odgovorno lice. Trudio sam se da za ovu godinu napravimo jedan dobar doživljaj. Prvo, ležaljke više nisu skupe. One su 8.000 malo prodi, kad ih kupujete na veliko su oko 5.000. To se maltene sve isplatilo. Tako da je to neki opravdan trošak i Rađen Kragujevac da li naplaćamo. Pa naravno, mi imamo ogromni su troškovi naši koji možete da zamislite. Samo punjenje bazena, vodovodu, vode je 2 miliona dinara jednom u sezoni. Kolika je to količina vode na otvorenim bazenima? Tako da... Jeste bili zadovoljni brojem kupača i posetilaca, s obzirom da su bili očekivali izuzetno topli dani? Otprilike se projektuju, kad se bazeni projektuju, kaže da su u Srbiji napravili 800 godišnje bazena, malih ili velikih. Puno je sad i privatnih bazena, treba se izboriti s nekom konkurencijom. Mislim da smo krenuli vrlo dobro jun i jul, da u avgustu nešto bilo manje, ali se i vreme je bilo. Malo su i građani, jedan dan kad je kiša, treba i možda dan, dva da dođu. Sve u svemu sam vrlo zadovoljan. Imali smo posete koja je bila nekad i najveća, po 2000 kupača dnevno, što je... Nije kapacitet i mnogo veći još, ali mislim da za ovu godinu, mislim da smo sve podsjetili da postoji. E sad, šta kažu građani? Građani kažu, mislim, onako kad ja kao odgovornice slušam, treba nam sadržaja. Dobro, pa to lepo, sredili ste sve ovo, ok, ajmo dalje. I što sad sadržaj, bazirate se za kupališnu 2023. Za sledeću godinu falili su možda igre na vodi, dobro, kao što su nekad bile, bilo kakve večeri, preko dana. Mi smo uveli četvrtkom za lepši pol, je bilo besplatno uz fitness trenera. To sam vidio dok sam bio ja, da kažem, na drugom mestu i svidjelo mi se to da efte. Četvrtkom je bilo besplatno. To ćemo nastaviti sledeće godine. Šta to znači uz fitness trener? Fitness trener koji vodi vežbanje žena u vodi. Znači, gde su onom bazenu koji je za neplivače metar, mogu u vodi da rade vežbe, organizovanu uz muziku. Jer takvi sadržaj nam fali. Malo je više, ovo je možda 21. vek, fali nam malo nekih sadržaja. Samo kupanje i samo Coca-Cola i nešto je malo. I gledat ćemo tih sadržaja da popunimo. Imali smo još raznih predloga, od joge pa redom. Znači, da se nešto dešava. Za ovu godinu mnogo smo se, da kažem, istrošili idejno na nekim sređivanjima, pečurke, delfini, tobogani su stigli. E sad nam fali da nekako, da vam taj celodnevni odmor ulepšamo još više. To će biti planovi za 2023. I pretpostavljam da će takođe jun mesec biti mesec u kome će biti otvaranje. Pa gledat ću da pomerimo što pre. Znači, pokazalo se čim se nešto prvo lepo vreme da treba da otvorimo. Mislim da smo malo zakasnili. Bilo je čak i tu primetbi građana, jer je neka tradicija od 15. juna. Kad se završi školska godina. Ali u principu je ta talas. Prvo lepo vreme, idu bazeni, ide društvo. Falo nam možda još nešto i muzičkih sadržaja koje smo trebali, DJ-evi i tako dalje. Mi imamo, kako ćemo da vodimo, onaj deo koji je do zatvorenih bazena za mlađe, za roditelje i mlađu decu sa toboganima, a ovaj deo za nešto starije uz muziku i tako dalje. Dakle, možemo da se nadamo i da vas držimo za reč. Danas je Miholjdan, setit će se neko. Aha, gospodin Uraković je rekao na Miholjdan to i to, pa da proverimo da li je tako. Sa druge strane, imamo zatvoreni bazen koji radi čitavih 12 meseci i tu nema prekida u radu, apsolutno, bez obzira da li se radi o zimi ili leti. Od 6 ujutru do 24 časa svaki dan. Nema nikako prekida, osim kad su vanredne situacije u smislu da imamo neka takmičenja. Kragujevac postaje ozbiljan plivački grad, ne po našem vaterpolo klubu koji je, da kažem, svetski poznat. Mi smo vaterpolo klub Kragujevac, je ozbiljan brend, tu toliko dece trenira vaterpolo, ali ujedno imamo 11 plivačkih klubova. To je prepuno dece. Vidjeti zatvoreni bazen je stvarno lepota grada Kragujevca. I mislim da su nam to popunjeni termini. Termini za građane imamo prostor. Evo, pozivam građane da koriste.
imamo mesečne karte, imamo godišnje karte, imamo popuste za sindikate, imamo, dođite, dogovorit ćemo se, ali nama interes i prevashodno, ako to već plaćamo, nama su, ja kažem, 100.000 dnevno su na bazeni bez plata, trošak. I kad neko kaže da li smo digli cene, nešto, vidite, 3 miliona su komunalije na mesečnom nivou, koje ja da kažem moramo da plaćamo. Neko to mora, mi imamo subvencije grada Kragujevca, ali gledamo da budemo rentabili. Jedna od planova, vrlo ozbiljni koji sad razmatra grad Kragujevac, jeste izgradnja solarne elektrane. Mi imamo ozbiljan krov na bazenima. Kragujevac ima dovoljno sunčanih dana za proizvodnju solarne, električne energije na bazi solara, i tako da to će možda, to bi, jer mi trošimo više gasa nego tržni centar gore Plaza ili Big Fashion, kako se zove. Zbog zagrevanja vode. Zbog zagrevanja vode. Znači, bazen je, evo sad šta se meni sviđa sad, kao, ja mogu da sagledam malo, ozbiljno dece se doseljava u Kragujevac zbog treninga plivanja ili vaterpola. Evo sad nam je došlo nekoliko deci iz Užica, iz Požarevca, žele ovde da se razviju. Univerzitetski grad, plivački grad, vaterpolo i ostalo, to toliko vuče dolazak u Kragujevac, što ujedno stvara jednu pozitivnu sliku Kragujevca u Srbiji. To znači da nam treba još jedan zatvoreni bazen? A treba nam zatvoreni bazen, gradonačelnik mi kaže, Nikola Dašić, pa to spremi se da putuješ. U principu, najbolje iskustva su iz Mađarske. Oni su ozbiljno to shvatili, jer bazen je ogroman trošak. Projektovanje bazena, a da sadržaj okolo, lokali i poslovni prostor finansira kompletan bazen. Je li to izvodljivo? To je izvodljivo i mislim da imamo i prostora, tako da već imamo ozbiljni problema sa terminima. Znači, ovo vas pitam zato što jesu Kragujevčani zatvoreni i po preporuci lekara da je plivanje najbolje za ceo organizam, ali kažu možemo to da radimo samo u večernjim terminima, znači, s obzirom imamo, da je bazen prostor gde se mi zaista... Imamo termin klubovi za građanje od 6 do 8:30. Jedan prilično omiljeni termin, nevjerojatno. Jutarnji. Ne, čak i meni, ja povremeno odem i da vidim kako to sve funkcioniše, nevjerojatno koliko posetilaca ima prepodne, koji posle toga idu pravo na posao. Popodnevni od 1 do 6 i uveče od 10 do 12. To znači da je kapacitet na zatvorenom bazenu prepun čitavih 24. Znači, prepun, vidite, do zatvaranja do toliko ponoći. Toliko dece želi. Ipak je plivanje bazični sport i zdrav. I toliko, evo sad odete gore, to je, možete najbolje vidjeti po onom parkingu ispred. To je prepuno kola i dece i roditelja. Mislim da to, s tim što imamo ozbiljnih investicija kad je bazen u pitanju, je 10 godina već Kako postoji, treba da se menja ona guma u bazenu koja je povremeno negde žuti, imamo ozbiljnih u filter stanici. Bazen je na ozbiljna mašinerija, tako da dolazi iz raznih gradova da gledaju, jer smatra se da ste grade, evo mnogi gradovi oko nas, Jagodina, Požarevac, nemaju, pa dolaze. Možda zamislite da decu skupljaju autobus u Jagodini, dolaze nedeljom da vaterpolo da treniraju ovde. Što je divno za Kragujevac. Što je divno za Kragujevac. U smislu, mi smo stvorili tu sliku jednog ozbiljnog centra, pogotovo na ime vaterpolo kluba, i sad to treba da vozimo, tako da idemo onako. U ovom trenutku, kažete, parking je prepun jer ima previše zainteresovanih ljudi i klubova koji koriste blagodeti zatvorenog bazena. Da li to znači da je upravo sada sezona ili je bazen tako prepun, zatvoreni bazen, i tokom leta? Jer kad je letnja sezona, ljudi više vole da privrednu okolju. Interesantno da posećenost nije mnogo padala tokom leta. Ima grupa ljudi koji ne želi jako sunce. Tako da mi smo sad napravili, da kažem, očistili smo plato kad se otvori i sa ležaljkama da možda se sunčate napolje, da se kupate unutra. U zatvorenom bazenu. Nije padala posećenost i u letnjem periodu. Ima ljudi koji imaju navike, tako da mi kontrolišemo hlor i pH vrednost automatski u zatvorenom bazenu, a otvorenom ručno. Sad radimo na tome da... Šta kaže Institut za javno zdravlje? Institut za javno zdravlje kaže da je odlično u smislu u zatvorenom bazenu je kvaliteta vode za piće. Znači, mi imamo ozbiljnu mašineru unutra Siemensovu najnoviju tehnologiju, tako da tu nema omaške. Mi imamo sedmoricu ljudi u filter stanici u 3 smene koje sve to prate. Sadržaj na zatvorenom bazenu, pored svega ovoga, za sledeću godinu ne bi bili interesantni, s obzirom da je kapacitet prepun, je li tako?
Pa u principu imamo, da kažem, u terminima za građane imamo prostor. Evo, pozivam opet građane. Mnogi vole i da kupe kartu i da ne dolaze. Znači, treba izaći iz zone komfora sad iz sobe, iz utakmica, iz emisija, pa otići sad na bazen. Ali evo, pozivam sve, nema lepše i bolje rekreacije nego što je voda. To je tačno. A s druge strane, nije baš ni jednostavno kad dođete na bazen, mora da plivate, nije to more, ne dolazite da se sunčete. Zahtjeva jedan ozbiljno aktivan odmor. E, problem je samo da se krene. Kad se krene, tako da... Mi imamo i šop na bazenu sa najnovijom opremom za plivanje. To su specijalni kupaći kostimi koje hlor ne može da nagrize, tako da imamo tamo... Onako, gledamo, sad i potpuno renoviramo i taj šop. Pravimo ga na svetskom nivou sa kompletnom opremom, jer toliko je zainteresovanih da jednostavno moramo da reagujemo. Kad ste razmišljali o mogućnosti da se u Kragujevcu napravi još jedan zatvoreni bazen, da li bi to bilo u sklopu kompleksa postojećeg ili na nekoj drugoj lokaciji? Za sad je to samo na razradi, na razmišljenjima. Ima prostora, da kažem, onda do u okviru otvorenih, jer ono je idealan kompleks. Znači, onaj kompleks je na idealnom mestu, ali za sad su samo planovi. Razmišljamo da li da vaterpolo izmestimo na drugu lokaciju, da ovaj oslobodimo za građane ili obrnuto, vidjet ćemo kako će to da... I sada sve u svemu, kad saberete ovu godinu poslovnu sa jednih i drugog bazena, jeste li zadovoljni? Zadovoljan sam zato što, kažem, kao i u kući, kako vodim poslovanje, deo toga smo uložili, vidit će se sledeće godine. Sledeće godine ne krećemo od nule, sređeno je mnogo toga. Pogledajte sad skakonica, kako izgleda, kako sve izgleda civilizovano. Ja prošle godine sam ušao gomila rđe, ne znam odakle da počnem. Onako pričao sam, mogu da kažem da sam zadovoljan. Naravno, imamo prostora mnogo. Ali dalje mislim da su otvoreni bazeni na najlepšoj lokaciji grada Kragujevca. Ja se gore osjećam najlepše. Mislim, to je kraj velikog parka i početak Šumarice. Gore biti, još pored vode, stvarno doživljaj. Pa dobro, neko ko je projektovao, vodio računa i o lokaciji. Ko je projektovao, vodio računa, tako da u principu imamo prostora, fali nam sadržaj. Tu prihvatam kritike. Startovali smo sa tim programom za lepši pol i fitness, ali vidjet ćemo sljedeće godine da svaki dan imamo neki program. Za decu? Za nešto i za decu, neke animatore, nešto da se dešava. Ili emisije, možemo čak i radio emisije. Igrom do plivanja, je li tako? Igrom do plivanja, nešto. Nešto da malo je više novom čoveku. Meni je možda bilo dovoljno, roditelji me pusti, idemo to na bazen gore, nešto uzmi pljeskavicu i to. Sad na ovom čoveku fale događaj i sadržaj i ležaljke neće više. Mi smo ga dokupili još 300 ležaljke, sad je bilo 400. Ako treba, dokupit ćemo još. Nije to više 100. Ja sam svuda imao primetbi. Suncobrani. Fale nam postolja da bi bili kako treba. Nismo hteli mnogo partera, ali imamo ideju kako ćemo do sledeće godine, da ne narušimo izgleda, da to bude kako treba. Sa druge strane, postoje Kragujevčani koji najviše vole da iskoriste blagodeti otvorenog kupanja na Šumaričkom jezeru. I bilo je puno reči da će Šumaričko jezero izgledati potpuno drugačije, da će to biti jedna oaza i zelena i sa sadržajima, što biste vi rekli, prebogata, ali onda smo došli do zaključka da postoje neka ograničenja koje se tiču zabrane raznih muzičkih dešavanja, zato što je to kompleks koji pripada Memorialnom parku. Ono što ste uradili, uradili ste. Sa druge strane vas pitam, je li bilo dovoljno kupača ove godine na Šumaričkom jezeru i šta je zapravo to što je glavna bila okosnica sređivanja priobalja i čitavog onog poteza koji ste uradili? Kad smo dobili tu zabranu, čak sam i ja nekako negodovo, koji svi građani, što nam je obustavljen taj projekat. Ali kad se stvarno malo dublje zamisli čovek, to je deo Smoven parka. Tako je. Znači, to je čak i formalno, ajde da ne spominjem sve, i gde su bile humke, i šta je bio Erdoglijski potok, i gde su bile kosti i ostalo. Znači, trebamo da imamo poštovanje, to je deo Smoven parka. I sad vi kažete tako, a oni koji nas gledaju kažu da li u hotelu Šumarice uveliko ima muzike. Slažem se, ali nisam tako odlučivo, ali ipak možda... Ajde, kažem, mi smo hteli plažni bar, hteli smo neku dozu hedonizma
koja sad kad se malo bolje razmisli na 100 metara od humke ili tako dalje, mislim da to nije primjereno. I sa ovim što je urađeno, ja stvarno mogu da budem ponosan i hvala i gradonačelniku Nikoli Dašiću što je podržao tu ideju i Predrag Stevović se muški izborio da to isprovedemo. Kako god priču, možda imamo i protivnike i ne, mi smo to izveli. Od 2000. nije dinar uložen na jezero. Evo, to mi čak kaže bivši direktor muzeja. 22 godine. 22 godine i sad je neko se našao i nešto popravio, neke klupe, neke stolice. Šta je najbolje pokazano? Puno je. Evo, ja sam danas bio, vidite, radnim danom ljudi dolaze, onaj lepi parking iznad. Možete da vidite da ljudi ne bi dolazili da to nije privedeno nameni kako treba. Prilično, možda čak, ajde da kažem, i skromno. Ali u onim okvirima koji smo mogli za ovu godinu sam opet zadovoljan. Možda je bila ideja i da ništa ne radimo, ali ja najviše cenim ljude pomeriti nešto. Mi smo stavili tri klupe, stavili smo nešto, dodaj ti, daj Bože da svako uradi, ona bina i sve ono stalo. Ja vam kažem, od 2000 dinar nije uložen gore i evo sad da se čovjek ne postidi, nema ništa što je staro. Šta može bolje? Možemo još. Ja isto sam siguran da ćemo sledeće godine na talasu ovoga da uradimo još i više. Ali mislim da smo pomerili, sad ima kupača koji se i danas kupaju gore na sopstvenu odgovornost. Znači gore ima jedan čudan broj kupača. Ja mislim da zamolim režiju da pusti sliku da vidimo kako trenutno izgleda jezero. Evo ima ljudi koji koriste i deca ovo što ste pripremili za njihovo. Evo, svaki dan je puno sad gore. Tako da, E sad, kad govorimo o tom sadržaju koji je urađen, to nije sporno. Ono što vas pitam, vezano je za kupače i za priobalje i za samu obalu. Jeste li radili nešto u tom pravcu oko kvaliteta vode, oko bezbednosti, oko bova, oko spasilaca, kakva je tu situacija? Naši spasioci su bili svaki dan na jezeru. Dobro. Znači tu ne bi smelo da bude nikakvog izuzeća. Problem je što je bilo jedno vreme Escherichia coli na koju mi ne možemo da utičemo. Priroda ima svoje. Gore vidite neke patke, znači da je voda hemijski ispravna, bakteriološki nije bila. Dobro. Pa je to malo uplašilo kupače, pa je bilo vrlo malo, ali ima uvijek jedna grupa kupača koja pliva celo jezero, radili mi, ne radili gore. Bove se stavljaju do 2 metra dubine, što je relativno malo. Uvijek je to pitanje vode u jezeru i ovde se Jekomar udruženje bavi time, vodovod u Kragujevcu je upoznat, Srbija vode sve to nadgleda. Ja kažem, nisam dovoljno stručan i nadležan za to. Naravno, građani gledaju sve nas zajedno. Naravno. Mi ispitujemo vodu i kačimo rezultate javno na jezeru jednom nedeljno. I zna se gde se uzima voda i mi na osnovu toga puštamo kupanje ili ne. Znači, ne radimo to na odokativno, da li ćemo mi da dozvolimo kupanje ili ne, nego na osnovu ono što nam da institut. Tako da, u prvoj, sad, bilo je, cijela godina protekla sa vrlo malo kupača, što je bilo Escherichia coli, i onda po nekoj inerciji, u drugom delu je bilo dozvoljeno kupanje, ali je bilo mnogo manje kupača. Ovde ćemo da napravimo kraću pauzu, pa se onda vraćamo u još jednom segmentu Šumaričkom jezeru, a za to vreme naši gledalci mogu da postavljaju pitanje telefonom na broj 209826. Sadržaji na Šumaričkom jezeru su također neophodni da bi se privukli kupači u situaciji, naravno, kada je kvalitet vode zadovoljavajući da ljudi mogu bezbedno da se kupaju. Pomenuli ste jedno interesantno zapažanje vaše kad ste bili na moru, kako izgleda kad neko animira kupače. Hoćete li to da ispričate i našim? Evo, da kažem, bio u nekom hladu, vidim da je jedna gospođa ustala i podigla celu plažu da vežbaju. To što stalno priča. Fali nam neki sadržaj, ta lenjost. Jesu li pristali da vežbaju? Svi. Znači, fali nam animacija, fali nam modern čovjek zagledan u telefon, u lenjo, ležanje ceo dan ili flašicu Coca-Cola ili piva, malo je. To je, da kažem, gledam, zahtjevi su sad porasli.
Drugo, izgrađeno je mnogo svuda privatnih bazena, ima je ogromne ponuda sad šta kako, sad izboriti se i mislim da sad, da kažem onako, mi ukupno cenovno je cena karte na otvorenim bazenima bila 300 dinara, što je negde na nivou svih okolnih gradova i Niša, u Beogradu je 400 ili 500. Eto, mi smo tu smatrali da je to nešto da, s tim što imamo popuste za veći broj ulazaka i ostalo, ali za ovu godinu je to dovoljno, ali mislim da ćemo sledeće godine angažovati možda čak i ozbiljne profesionalce i agenciju za animaciju, za događaje, da to... Jezero na Šumaricama, u Šumaričkom jezeru, šta bi moglo tu da se iskoristi, a da se nikako ne naruši odluka spomen parka? Pa mi smo odustali od toga. Jedno vreme je bila da se ona bina iskoristi za neke kamerne večere i tako dalje, ali za sad ništa. Znači, onaj restoran nam radi, imam ugovor za zakup do aprila, vidjet ćemo posle kako ćemo, da li ćemo njemu da promenimo neki sadržaj, moderniji nešto, ali za sad je to na nivou dece i tako da kažem neka šetnja i da to sve bude prilagođeno nekom odmoru u miru. Tako nam je, da kažem, na kraju odluka koju smo dobili. Do promene odluki mi ne smemo da odemo u sferu hedonizma, provoda. Kamena muzika je dozvoljena da se izvodi čak i u samom spomen parku Šumaricama. Tako da mislili smo neke večeri gore, ali relativno je mali broj posetilaca na jezeru uveče, ali recimo gledamo od samog jutra, evo sad roditelji sa decom dolaze, čim su deči sadržaju, Kragujevac je veliki grad, puno roditelji sa malom decom i treba im omogućiti negde, a voda je nešto što je prelepo okruženje. Ali tu fali nekih dodatnih sadržaja da mogu deca lepo da se posluže, možda, aj ne približnije nešto, nešto neka iskustva sad, jel tako dalje, da to bude tih sadržaja još, mi sad samo imamo restoran. A imat ćemo još dodatnih sadržaja, ali nismo to stigli ove godine da se bavimo. Kvalitet vode na Šumaričkom jezeru često nije zadovoljavajući. Pomenuli ste da je bilo Escherichia coli ove godine u jednom dobrom procentu meseci koje dozvoljavaju da se kupači kupaju gore na jezeru. Šta je uzrok tome? Pa gore je dosta prenaseljeno. Vi znate kompletno kako su vinogradi i taj deo grada, koliko je ekspanzije što se tiče naseljenosti. Mislim da je to sve rešivo. E sad, tu ima raznih problema koje grad rešava kako može. Tu ima mnogo privatnih parcela, to se nekad kupovalo, prodavalo. Vidjet ćemo kako će to dugoročno da se razreši. Mislim da ima rešenja. Mi da kažem, mi nemamo naše Šumaričko more, je to, mi to moramo gore da boravimo. Mislim da ima rešenja za to, ali da kažem i pritisci javnosti svega uzrokuju da se to što pre. U principu je za sad nekako uređeno, čak i onaj drugi deo, najviše me građani pitaju, onaj drugi deo je spomen park, jer vole da prošete, mnoga lepa tura da obiđete jezero, to je nekih možda kilometar i po imate od prilike. Pa možda i više, možda i dva, u jednom smeru je kilometar, tako da ima i lepe mostiće, firma Obi je sredila one mostiće, tako da se napravi jedna lepa pešačka tura. Očistili smo povremeno, radimo akcije čišćenja. Gore sve okolo, tu nam pomažu izviđači i sve ove organizacije mladih da očistimo i ovi planinari naši. Tako da, eto, u ovom trenutku, mislim, za ovu godinu ulazimo u zimu da smo nešto uradili. Ja mislim, sad mogu građani da tumači ovako, onako, ali smo pomerili. Sljedeće godine očekujem jedan onako da to dobije možda još bolji oblik i ostalo. Prilaz jezeru je takav da mnogi komentarišu nezgodno je zbog parkiranja dok ne dođu do velikog parkinga koji se nalazi iznad jezera. Hoće li tu biti nešto rešeno? To je vezano čak tamo, da kažem, i za Woodland kao jedna od većih lokacija u gradu za koncerte i ostalo. Radi se i na tome. Onda je poviše parkinga i u planu izgradnja, vidim da planira se jedan ozbiljan hotel i tako dalje. Ono je lokacija koja će tek da se razvija. Dalje su, skoro su bili kod mene investitori koji su kupili sve one prostore iznad parkinga i bit će jedan elitni hotel gore, tako da to je uvek interesantno. Mislim da sve oko jezera što je prilično lepo, ali vidim, evo, prvi utisak od kad smo pustili ovo otvoreno,
fali taj avantura park. Dužni smo građanima Kragujevca da damo objašnjenje. Šta se zapravo tu desilo i zašto je došlo do zatvaranja avantura parka? Došlo je do zatvaranja što zahteva rekonstrukciju jednog stuba koji nije toliko bio ugrožen, ali moja procena je da ne bi rizikovao uopšte povredu bilo koga na bilo koji način, iako je to skoro vrlo malo moguće. To je utegnuto sa mnogo žica i šina, ali ja sam odlučio da ne ugrozim ništa, pa u oktobru ide potpuna rekonstrukcija. Umesto nekih drvenih stubova stavit ćemo neke metalne pri dnu da to ojačamo. Tako da kad bude potpuna bezbednost, očekujem da to bude urađeno tokom meseca oktobra kompletno. Imamo puno zahteva, samim tim i zipline, jer on veze na jedan od tih stubova koji nisu 100% sigurni. Nisam teo da rizikujem kao odgovorno lice pred zakonom, tako da sam puno razmišljao. A ono što je uvijena noga onom dinosaurusu je što ga kučići ujedaju, pa nešto ne radi. Boli ga noga, tako da mu sad pravimo jednu ogradicu da ga sačekujemo od pasa da ga ne osposobi, ali inače je ispravni radi, onako ima svoju ulogu u onom prostoru. Vidimo da je pokretan. Pokretan je taj. Ono što bi možda decu još zanimalo, hoće li u Avantura parku biti još neki interesantan sadržaj, još neki dinosaurus? Mnogo zahteva smo imali za rođendan, ja se stvarno izvinjam građanima što to do sad nismo radili. Deo sredstava je već grad planirao, tako da mislim da očekujem da u oktobru to bude puno, pa sad za ove godine što stignemo, ali sledeće godine u punoj snazi. Mnogo smo zahtjevali, čak se rođendani tu proslavljaju, tako da deca vole to da koriste i nemamo negde gde je bliže, ali... Animator koji je stručan, da li to... Animator koji je uvek obučen sa decom, znači potpuna pratnja je tu, tako da... Bezbednost kupača takođe uz spasioce na Šumaričkom jezeru je obavezna. Oni su uvek tamo, to se podrazumeva. Mi to isto plaćamo. Bilo kupače ili ne, kad je dozvoljeno, mi imamo spasioce. Imate, vidite, one kule koje su sređene. Mislim, što moram da kažem, jezero je za ozbiljne kupače. To znači nekoliko početnici da se ne šale, to je jezero, nije to... Otvoreni nije to olimpijski bazen, tako da preporuka, ne ulazite baš ako... Drugo je da se vi osvežite vodom, ali plivanje u jezeru povlači, to je malo divlja voda, nije to baš znada od dubina da bude prilično velika, ima negde i 20 metara, tako da... I struje su također. I struje su, i tu ima tu, jezero je to. Ali ima, mislim, ja skoro smo snimali neku emisiju gore i za mene, kažem, zabranjeno kupanje. Ljudi plivaju. Ljudi plivaju cijela jezera. Naravno, oni koji imaju kuće gore na jezeru kažu da koriste maksimalno... Maksimalno. Ne obaziru se na to, ali plivate na svoju odgovornost. Tako da... Dakle, ovo što ste uradili u ovoj godini na Šumaričkom jezeru je za sada zadovoljavajuće. Kako kažete, 22 godine nije ništa ulagano. Pa ste zadovoljni i tim početnim koracima. Takođe, sadržaj za 2023. biće drugačiji u odnosu na dosadašnje, pretpostavljamo, i uz poštovanje svih propisa spomen parka. Za decu je najvažnije da oni imaju svoj prostor i da taj Avantura park proradi. To znači da... Evo sad, dajemo obećanje. Da će sledeća godina Avantura park raditi 100%. I da će zipline biti u funkciji. Je li zipline potpuno bezbedan? Zipline je potpuno bezbedan. Znači, tu ima ozbiljna licenca i ozbiljne su testovi da bi se to postavilo. Tamo posla neko postavi žicu, pa to radi ozbiljna ekipa profesionalaca za koji sa nama ima ugovor, pa ne bi ja ni pustio da nemamo sve kompletnu dokumentaciju. S druge strane, nije ono ni velika visina neka, prevelika, tako da, ali imalo interesovanje i mislim da će to, biće vezano on trenutak kad pustimo Avantura park, biće i zipline. Pored restorana koji će raditi do aprila, pretpostavljamo da će nastaviti i posle toga, jer je neophodno da postoji restoran. Hoće li biti onih mini sadržaja tipa kokice, pomfrit, slatkiši za decu i takvih sadržaja? Onaj bakici što prodaje kokice za Molans kaže, kada ovo sređete, ofarbajte i moju kućicu, ofarbali smo. I to je malo, fali tu još ozbiljni sadržaj kao Nadi. Znači, imamo prostora
za izdavanje. I za sladoled i takve stvari. Bilo je primetbi čak i ovih dana što nemamo gde da potrošimo pare, da nešto deca kupe. O tom potom. I biće, se radamo tome za 2020. Da, biće unificirane kućice, onako da to deluje kad uđete. Kao sad već od ulaza možete da vidite drugi milje i čuveni oni polukružni stolovi. Tamo to nismo menjali. Je Šumaričko jezero brendirano po onim polukružnim stolovima. Presvučeni, doterani. Imamo ljuljaške za dvoje, imamo klupu za dojlje. Imamo tako neke nove sadržaje koje... Hoće li biti ležaljki za iznajmljivanje? Za sada ne. Na jezeru ne. Zašto? Na jezeru ne, zato što, da kažem, to nam bio savjet da ne odvodimo to u kupalište. Aha. Znači, to ne sme da ima prizvuk nekog tog. Tako je preporuka ozbiljnih istoričara iz Zavoda za zaštitu spomenika kulture Srbije, jer je to sve. Oni su nas, možda sam ja i blag. Samo zastanite tu. To ne sme da ima taj prizvuk. Vama je rečeno. A šta je bilo za poslednjih 20 godina kad su ljudi to zaista pretvorili u kupalište sa ležaljkama, sa suncobranima, sa peškirima, sa hranom, u frižiderima i tako dalje? Slažem se. Vi imate ono, onda možete sami. Vidit ćemo sad o tom potom u saradnji sa njima, mi se dogovaramo, ali ajde, šta smo mi uradili za razvijetoru? Mi smo pitali. Možda je sad to, ali mi smo ispoštovali zakon koji smo morali. Možda pre nas i pre mene niko nije pitao, pa nije moglo, ali mi smo ipak Kragujevčani, vezani smo kako god sad zvučalo građana. Ipak, evo sad približava se 21. oktobar. Dobro. Sa kojim smo i svi saživljavamo u Kragujevcu i trebamo da imamo respekt prema tome. Ja sam burno reagovao kad sam vidio to rešenje, čak mi je bilo neprijatno i krivo što neko. Kad se malo bolje razmisli, to je deo spomen parka gore do ograde. Tako je. Do ispod oranice, znači ono sve spomen park. Ako to shvatimo tako, onda je meni jasne njihove preporuke. Ali to spomen park je bio i pre 10, i pre 15, i pre 20. Slažem se, ali mi smo sad kad smo rešili da uređujemo, morali smo da dobijemo neke dozvole i onda njihovo obrazloženje kad čitate je vrlo argumentovano. Što ne znači da kupači ne mogu da koriste blagodeti obave. Ne, mogu, ali to kažem, oni njihovi da to bude u miru, u tišini, u nekom, da neki ton proleja elegantno. Da ne bude uz muziku, uz pesmu, uz slavlje i ostalo, što kad se malo bolje razmisli, ja sad isto kao građan, opet se približava 21. oktobar, trebamo da imamo poštovanje prema tome, da ne iznosim činjenice šta je sve tu bilo. Što nikako, da nas ne shvate pogrešni ljudi koji nas gledaju, što nikako ne znači da je zabranjeno kupanje. Kupanje nije zabranjeno, ali treba da budemo civilizovani prema tome i da se podsjetimo da smo mi nalazimo ipak u Šumaricama. Jeste li sada, kad ste sređivali priobalje jezera, postavili dovoljan broj kanti za otpatke? Jesmo. I da li ljudi poštuju to? Jesmo. Malo su dizajnirane i taj dizajn je sad nametnut ostatku grada. Vidim da se sad od jezera postavljena po celom gradu uz igralište i mislim da je napravljen novi dizajn korpi za otpatke. Dobro i treba. Mi imamo zaposleno koji živi gore. Mislim, to je jedan od razloga što je prilično i čisto i doterano. Uveče se zaključavaju kapije, tako da nemamo baš neko narušavanje mira noćno, nemamo roštiljanje, nemamo galamut. Znači, to ipak daje neku crtu tome da se mi sad jurimo sa nekim gore po jezeru. Tako da mislim da to sad uspeli smo da držimo u tim okvirima koje nam se preporučeno, a da doliko je, evo malo i sad gledamo one ankete, to iz Novog Sada, iz Užice, svi vode goste gore na jezeru. Mi nemamo drugo mesto izletničko nego što je to. Dobro, lepo. Ali imamo prostora još mnogo, pošteno. Mislim, mogu da prihvatim i neke kritike, u smislu ja isto želim naravno da... I kritike i preporuke. I preporuke. E pa da vidimo šta su vas pitali naši sugrađani oko preporuka i kritika. Kaže, da li postoji mogućnost kupovine mesečne karte na zatvorenom bazenu? Koliko košta ako postoji i u kojim terminima? Pita vas Tamara, nikako ne mogu da dođem do prave informacije. Prvo imate sajt... Gde da kupi karte? Ovako, prvo imate sajt bazenikragujevac.com gde piše sve. Cena mesečne karte je 2700 dinara. I tu imamo isto preporuku. Preporuka je, mi na otvorenim bazenima kupujete broj ulaza, što je prilagođeno modernom čovjeku. Vi sad kupite 30 ulazaka, pa kad stignete da ih potrošite, ako kupite mesečnu kartu, vi odete tri put. Tako je.
I sad radimo projekat gde ćemo da promenimo kompletnu ulaz na zatvoren bazen. Mislim da nam je disciplina ulaska na bazen malo slaba, to bi trebali da poštrimo. Na zatvorenom bazenu? Na zatvorenom bazenu mora da bude higijena. Šta to znači higijena? Mora da, higijena, top, obuvanje, skidanje patika, odela. Bezobarijera. Bezobarijera. Ne, to mora da bude, svi bazenima u Srbiji mora da bude top. Kod nas je to pušteno, nije nam pult uređen baš najsjajniji, sad radimo projekat kompletno da se to sredi i da građani mogu da kupe broj ulaza. I to, ona otvorena. To nam svi traže. Evo da kažem, ja kad slušam, imam bazeni kragujevac.com, možda vidite, imamo ponude, imamo popuste, da kažem, pozivam vas, dođite, dogovorit ćemo se. I mislim da još uvijek ima prostora mnogo za građane. Znači, u ovim terminima za građane, bazen je ogroman, može mnogo veći kapacitet nego što je. I što je, mislim, mana, uvijek dolazi jedni isti ljudi. Ja bi da proširimo, mi prodajemo sindikatima. Ja najviše volim kad vidim nove da dolaze. To uglavnom jedni isti i da kažem dosta tu iz zdravstvenih razloga. Mi smo onako Srbi navikli da post nešto da rešavamo kad se uplašimo nečega. Ajmo da predupredimo plivanje kao preventiva, a ne da bude kao terapija posla. Dakle, svaku informaciju mogu na sajtu da saznaju. Sajtu, bazeni Kragujevac, sve informacije. Dragica vas pita zašto Avantura Park nije u funkciji. Moji unuci vole da koriste blagodeti Avantura Parka. Vi ste pojasnili. Jasnili smo. Zip line, da li će raditi i da li će biti na bezbednom mestu, pita Ljubinko, to je također nešto što ste rekli. Kako ocenjujete slabu posetu Šumaričkom jezeru ove godine? Nikada manje kupaca, kaže Lepomir, koji živi na jezeru. Znači, nikad manje nije bilo. Escherichia coli je prilično uplašila narod, tako da bilo je posetilaca, ali mnogo manje nego ranije godine. Tako da, nadam se da će to da se promeni sledeće godine, ali kao što sam rekao, uz poštovanje, znači, kupanje, naravno, bit će dozvoljeno, ali u tim merama. Ali, eto, kažem, pokazuje se nešto što ima neki zagrljaj, kako ulazim sve dublje u materiju, kao što recimo oni koji dolaze na noćno kupanje ne dolaze preko dana. Ne idu ovi preko dana pa dođu i uveč. To su potpuno druga vrsta kupača. Tako i na jezeru je druga vrsta, treća vrsta nekih kupača, pa trebamo neki sadržaj da prilagodimo njima, ali to nisu neke investicije. Ako nam budu dozvoli ležaljke, to je najmanji problem da se investira. Da li će još neki sadržaj biti pripremljen za decu na jezeru, s obzirom da se dosta obećavalo, a malo ispunilo, Ranka Stojadinović predstavila se i prezimenom. Evo, ja je pozivam sutra prepodne da dođe da vidi, bit će zadovoljna novim ljuljaškama, novim klupama, sve novo. Prepuno je deci. Iskreno da budem iznad očekivanja nego što sam mislio. Vole ljudi prirodu. Vole ljudi prirodu. Dve godine smo bili zatvoreni i čuvali smo se korone, morate da razumete, da jedva čekamo da izađemo u svet. Dosta naroda iz centra dolazi, dosta je okoline. Ja sam iznena, nisam očekivao toliko, pa iskreno. Mislim da smo pogodili. Da li će biti potpuno urađena staza oko jezera da može da se napravi krug u šetnji? Kao što sam rekao, ona je potpuno sređena i očišćena. Znači, da i mostići svi sređeni. I to je jedna lepa tura gde završite vamo kod nas u restoranu sa pogledom na jezero. Kakva je bezbednost brane? Bezbednost brane, radi se isto projekat, to je problem sa, ja mislim, i sa dokumentacijom. Trenutno ronilačke ekipe rade. Šta je zapravo tu problem? Tu je problem što povremeno negde tu curi brana, razni stručnici su sad... Otiče voda i sad uključene su ozbiljne ekipe Srbije vode i naša ronilačka udruženja iz Kragujevca. Tako da se radi na tome. Mislim, to u principu, kao što možete da vidite, vrlo često imamo gore ronioce sa kojima imamo mi sa dva kluba, imamo ozbiljnu saradnju, tako da bez njihove podrške oni naravno i čiste dno povremeno. Razmišljali smo o mašini za podvodno košenje trave, da li da iznajmimo, da li da kupimo, ali vidim da to drugi gradovi neki imaju, možda napravimo saradnju. Preskupo je to da bi možda za jednogodišnje... Je li ima efekta kad se to... Ima efekta, ali s druge strane i ona flora koja se nalazi tamo nije baš ni zgodna ni za košenje, jer kao što kaže profesorka Simi sa PMF-a, i ona ima svoju ulogu u tome, nije, osim što možda vizualno nekom smeta priroda, je to. Neki put se pojave alge, ranijih godina se znalo kad se pojave alge, zato što je priroda takva, bujanje alge, ima neki procesi koje ne može da zaustavite.
Sve u svemu ovo što ste sada uradili na jezeru ukazuje na to da ste ipak očuvali prirodu i da ste ostavili onako kako ljudi i vole da zapravo bude i da to nije suviše urbanizovano, jer mnogi u Kragujevcu kažu da ne bi ni trebalo da bude toliko urbano. To je deo prirode koji oni vole da koriste, što je potvrđeno velikim brojem dolazaka kako odraslih, tako i dece. Da, mi da napravimo bilo kakav hedonistički sadržaj, prvo nam je zabranjeno, ponavljam po deseti put, a s druge strane mislim da je to i dobro, u smislu da to baš ne bude to, jer ti sadržaje imaćemo na drugih mesta. Kao što ja volim da kažem, nije ni možda i prava prilika da najmimo i buduće klizalište u Kragujevcu. Prava prilika, kako nije? Ovo je prava prilika. Danas su rađene ponovo, verovatno će u samom centru grada biti klizalište od 5. decembra. U trajanju od 2 meseca. Rade se samo probe oko struje, verovatno prostor ispred robne kuće Beograd do Vege. Ona je zelena površina, tako da tu će biti i božićno selo. Biće onako, eto, jer da budemo modern grad. Mi moramo, da bi bili veliki grad, moramo da imamo ozbiljne sadržaje, a to je jedno ozbiljno klizalište. Cena karata će biti oko 200 dinara sat sa dobijenim klizaljkama, instruktorom koji je sve vreme tu i tako da. I za decu i za odrasle? I za decu i za odrasle. To će biti onako, dovešće će možda na otvaranje neki profesionalce onako malo da plešu umetnički, da malo uživamo da u tome. Ne. A bit će i prateći sadržaj okolo. Kao novogodišnje selo i tako dalje. Eto, tako. I u trajanju od 2 meseca dovoljno za sve one koji bi raspust da eto, provedu eto, u kraju. Da, i to u samom centru, tako da insistirali, da kažem, i gradonačelnik i ostalo da to bude u centru i mislim da smo našli lokaciju, samo još da proverimo tehničke mogućnosti. To je vrlo zahtevno što se tiče struje i vode. I je li površina dovoljno velika? Površina je dovoljno velika. Odlična je stvar što je najveći problem leda je vetar. A onda je zaklonjeno između zgrade jer vetar zna preko noći da istupi kompletno led, ali isto to će biti prelepo. Ako ništa ranije, onda ćemo se videti na otvaranju klizališta 5. decembra. Da. I to je zaista divna ideja i nadamo se ostvarljiva. Eto. Da se ne završi samo da nešto, nekim... Da nešto stalno uradimo, tako je. Eto, to bi bilo... To bi bilo i korisno i lepo za Kragujevac. To bi bilo i korisno i lepo. I pred novogodišnje praznike pravi pogodak. Pravi pogodak. Ja se vama zahvaljujem na gostovanju u komunalnom servisu večeras, na obećanjima koje ste negde predvideli da bi trebalo da se ostvare u 2023. uz minimalno ulaganje sa mnogo volje pre svega, rekla bih. Pa prošle godine sam obećao da Šumaričko jezero, ni sluteći da će baš da se realizuje, ali kao što vidite, uz pomoć gradske uprave stvarno, gde imamo podršku gradonačelnika i cele uprave koji mogu da prepoznaju šta građane. Sve za dobrobit sa svih nas. A da može bolje, uvek može. Uvek može bolje. Hvala još jednom na odvojenom vremenu. Gledaocima poručujem da reprizno možete da gledate komunalni servis sutra u 14 časova na programu Televizije Kragujevac.